Dobar dan. U danu kada je dilema između medicinskih i ekonomskih mera čini se veća nego ikada, veliki skok novozaraženih u Srbiji. U poslednja 24 sata na koronavirus testirano je 16.743 osoba, od kojih je pozitivno 4.157. Preminulo je 16 pacijenata, a na respiratorima je 168. Sve više pacijenata u bolnicama, danas više od 4.000. U Beogradu je danas najveći broj obolelih, više od 1.200. Veliki skok u Novom Sadu, preko 370, u Nišu više od 160, u Kraljevu 128, ostali gradovi ispod 100. I u takvim okolnostima danas smo pitali građane šta kažu o merama koje predlaže krizni štab. Anketirani su različitih godina, obrazovanja, ali i mišljenja. Pa meni ništa ne smeta. Ne smeta. Bolje i policijski čas nego da se razboljevamo i da umiremo. Nikako. Nikako. Niste za to? Ne, nismo. Makar ja nisam sad. Ne znam. Oj, ne mislim ništa, mislim da to nije dobro. To je dobra stvar, jer to je u interesu nas, svih. I vašeg i mog. U Španiji smo mi to mnogo ranije uveli i evo sad je mnogo bolje. Policijski čas potencijalno ugrožava nas. Konkretno mog muža koji radi u pizzeriji i samim tim i sad je skraćeno radno vreme, još kad krene policijski čas manje su i primanja, a ko što vidite troškovi su tu i veće su nego što su bili. Pa i da i ne, nisam sigurna šta bi odgovaralo više. E da, čuli ste. Dakle, mišljenje jesu različite i jesu podeljena, a epidemiolog dr. Predrag Kon je za naš jutarnji program rekao danas da jedino potpuno sprečavanje kontakata može da na neki način da rezultat. Naša dežurna ekipa nalazi se na Adi Ciganliji, koleginica Sanja Belović. Sanja, ti si na Adi Ciganliji i u blizini si velikog tržnog centra. Šta kažeš, ima li više ljudi koji ulaze u tržni centar ili ima više šetača? Dosta šetača na ulicama glavnog grada, ali nažalost i dosta onih koji ulaze u tržni centar, zapravo gužva po tržnim centrima, ne samo ovom tržnom centru koji se nalazi u neposrednoj blizini Ade Ciganlije, nego u gotovo svakom tržnom centru u glavnom gradu je dosta mladih ljudi i to nikako nije dobro s obzirom da imamo brojku novu od 4157 zaraženih. Međutim, dosta je i šetača, parkovi su prepuni, imali smo priliku danas da zabeležimo dosta ljudi koji se sunčaju na klupama, šetaju, dosta sportista ovde na Ade Ciganlije, voze bicikle, šetaju se, nekako na otvorenom je to sve mnogo drugačije i sve mnogo bolje i negde i preporuka da ljudi izađu na otvoren prostor, a ne da idu u zatvoren prostor u tržne centre gde je nekako mnogo lakše da se zaraze. Negde naše mišljenje, ovde dosta smo napolju. Napolju retko ko nosi masku, uglavnom su to stariji sugrađani, ali kažem, najviše ljudi, opet ono što nam je privuklo pažnju, jeste upravo u tržnim centrima. Kada je u pitanju javni gradski prevoz, moram reći da je kapacitet popunjenosti polovina, znači nema gužve u gradskom javnom prevozu i tu uglavnom svi poštuju preporuke i nose masku. Ako je za utehu, lepše da ovo lepo vreme koristimo negde napolju, da vodimo računa o distanciji i da poštujemo preporuke kada smo u zatvorenom prostoru, ako baš moramo da budemo u zatvorenom prostoru. Slađom. Hvala ti, Sanja, na ovom prvom uključenju. Vidimo se još do kraja emisije. A evo šta još između ostalo gledate u Hronici danas. Cijela planeta između straha od virusa i panike zbog totalnog zatvaranja. Šta se dešava u ljudskoj duši ovih godinu dana? Koliko ima dotrajalih bandera i kakva je opasnost od njih preti? To se pitamo posle incidenta na Banovom brdu kada je stub električne rasvete preprečio Radničku ulicu. Komšinica koja sve zna ili Radio Mileva. Nova serija na RTS-u od sledeće nedelje. Olga Odanović u glavnoj ulozi, ona je danas gošća Hronike.
A još 2018. godine počeli su radovi na pripremi trase za petlju Petlovo brdo, a na tom putu našao se park Borić. Protesti građana tada zaustavili su dalju seču stabala. Za vreme pregovora sa stanovnicima naselja koji su trajali više od 5 godina, Putevi Srbije su, kažu, uz posredovanje Evropske investicione banke postigli kompromis i u februaru 2016. potpisali sporazum sa predstavnicima građana i izmenili prvobitni projekat. Ipak, proteklih dana pojavili su se radnici, kako građani tvrde, i van dogovora i uprko sporazumu probali da reše nešto. Danas smo bili tamo. Građani Petlovog brda burno su reagovali na pripreme za betoniranje podloge za dečje igralište u parku Borići. Radovi su pokušaj opštine Rakovice da se izbegne volja građana i izigra dogovor postignut sa Putevima Srbije i predstavnicima Evropske investicione banke, kažu predstavnici udruženja Petlovo brdo. Opština nema ništa sa ovim parkom. Znači, oni pravno ne postoje ovde, oni nemaju pravo da predlažu ništa, a naročito nemaju pravo da predlažu ovako nešto što se vidi iza nas, da na mestu gde 52 generacije, 52 godine dece igraju fudbal, devojčice igraju odbojku, trče po travi, tražili su, evo, građani su jedinstveni u zahtevu ovde da bude vraćeno sve u prvobitno stanje. Za građane sa kojima smo razgovarali je apsolutno neprihvatljivo bilo kako betoniranje u Borićima, jer je jedan deo parka već uništen zbog izgradnje petlje. Rekli su da će ovde biti i voda provedena, da imaju deca da piju vodu, da se opere ruke, da sve to bilo rečeno dole u opštini. Međutim, oni evo rade šta oni hoće da... Razlog je što je ovo beton, što treba da bude trava i što bi trebali smestimo sprave po šumi, na svakom ćošku, u hladu, od prirodnih materijala. Traži se od svih u Evropskoj uniji danas da se prave igrališta za decu, u stvari koje su od prirodnih materijala, znači ne ovo što je sagrađeno, i da te igračke, odnosno sadržaje, budu prilagođene uzrastu, da pospešuju solidarnost, kreativnost. U saopštenju opštine Rakovica navodi se da su radove počeli na zahtev jednog broja građana i da je u nedostatku drugih lokacija opština podržala uređenje dela parka. Kako bi se izbegla podela među građanima, opština će od investitora, javnog preduzeća Putevi Srbije, tražiti da prekine sa radovima, da ukloni ono što je do sada urađeno i lokaciju vrati u prethodno stanje. Opština će tražiti da se u celom parku posadi trava i, ukoliko je moguće, postavi mobilijar koji neće zahtevati betonske radove na terenu. Građani su, po svemu sudeći, uspeli da sačuvaju Borići od betoniranja, a da je na vreme pokazano više razumevanja za njihove želje, bilo bi izbjegnuto i nepotrebno trošenje novca. Evo sada i vaših fotografija. Fotografija je snimljena na platovu kod Mostarske petlje. Naš gledalac Živorad Janković kaže da već dugo posmatra ovo ruglo i to posmatra na hiljade građana koji se kreću od Mostarske petlje prema Sarajevskoj ulici, a izgleda, kaže, sve gore. Radi se o previše godina napuštenom ili zatvorenom objektu na kome se, da ironija bude veća, nalazi natpis Cvećera. I ovde je mnogo posla za nadležne komunalne službe, to tvrdi naš gledalac reporter. Neki novi klinci. Ovaj mural je u Fruškogorskoj ulici u Novom Sadu. Ovu fotografiju poslao je naš redovni gledalac reporter Jan Valo. Vidite našu e-mail adresu, šaljite nam fotografije i videozapise i najzanimljivije ćemo objaviti. Karte za 8-martovski koncert uveliko se prodaju. U iščekivanju su i muzičari, ali i publika. Kako se pripremaju organizatori i šta će biti ako krizni štab donese nove mere? Karata za koncerte koji su predviđeni da se održe 8. i 9. marta u Kombank dvorani skoro da više nema. Organizatori ističu da su mnoge manifestacije planirane za naredni period, ali da će njihova realizacija zavisiti od preporuka kriznog štaba koje svakodnevno prate. Da li će u ovoj dvorani publika uskoro uživati uz pesme Željka Vasića i Crvene jabuke kao što je predviđeno, za sada se tačno ne zna. U ovom trenutku pratimo situaciju iz sata u sad i čekamo informacije. Ukoliko se bude desio koncert, on će se desiti pod
pod svim epidemiološkim merama koje su predviđene. Kažem, i sata u sat se prati i svakako u petak, kada se obično i zna šta će nas očekivati za vikend, mi možemo da znamo sa sigurnošću da li ćemo održati koncerte za vikend ili ne. Ukoliko se to ne desi, koncerti se pomeraju, dakle za neke druge datume, a karte naravno važe za te datume nove. Ukoliko koncerti budu održani, biće to uz maksimalno poštovanje epidemioloških mera, kontrolisanje temperature posetilaca, dezinfekcije ruku i blokadu pojedinih mesta za sedenje. To znači da bi Kombak dvorana, čiji je kapacitet 1400 mesta, u slučaju održavanja koncerta mogla da primi samo 500 ljudi. Sa pogoršanjem epidemiološke situacije, koju inače imamo ovih dana, bilo bi logično da se interesovanje za manifestaciju ovakvog tipa smanjuje. Ipak, sudeći po rečima blagajnice, fanove pojedinih pevača i grupa ni opasnost od koronavirusa nije mogla zaustaviti. Osmi je rasprodat koncert, za sedmi je jako velika potražnja i imamo još uvek slobodnih mesta. Epidemiolozi se ne slažu sa onima koji veruju da je održavanje koncerata u ovom periodu bezbedno, čak i uz poštovanje svih epidemioloških mera. Oni ističu da je zatvoren prostor u kome borave i pevaju izvođači, ali po pravilu i publika, rizično mesto za širenje virusa. Virus izlazi iz zaraženog organizma, leblji u vazduhu, pravi aerosol. Neki pevači koji kažu, ajde svi zajedno pevamo. I onda peva i publika. Pevanjem se više izbacuje virusa iz organizma nego običnim govorom. U iščekivanju odluke nadležnih, Kombak dvorana nastavlja sa planovima i daje podršku kulturnom životu Beograda. U petak će, ako to bude dozvoljeno, izložbom slika Miloša Šobajića svečano biti otvorena galerija dvorane. Kristina Brojević-Car, psiholog, je gost Beogradske hronike. Dobar dan. Dobar dan. Očigledno nisu samo muzičari zainteresovani za koncerte koje nekako najavljuju i organizuju. Zainteresovana je i publika. Karte se prodaju, ljudima nedostaje i željni su drugačijeg života. Međutim, danas, evo, čuli ste, imamo porast broja novozaraženih. Kako to utiče na nas? Nisam sigurna da je ista situacija, bar psihološki gledano sada, kao što je to bilo prošlog marta. Mislim da je prošlog marta bilo mnogo više neizvesnosti, anksioznosti, panike. Sada već ljudi imaju utisak da su nešto naučili i osjećaju se samopouzdano sa idejom da razumeju o čemu se radi i da mogu svojim ponašanjem da upravljaju time da li će se zaraziti ili ne. Međutim, to apsolutno naravno nije potpunosti racionalno. To je sad samo privid i doživlje, ako pričamo ovako o psihologiji. Ne mora da znači da sve što su naši utisci da su istine. Ali nije vaš utisak možda... Zaključcima. Jasno, ali nije vaš utisak možda da... Jasno, s jedne strane imamo lekare koji su preumorni, koji zaista daju sve od sebe, jer bolnice su sve punije, više od 4000 pacijenata ponovo u bolnicama. Da. Imamo i one ljude koji se pridržavaju mera, koji vode računa i tako dalje, i jednostavno im je dosta više svega. Da. Mislim, umorni su prosto od cele ove situacije. Znate kako, koliko ima profila ličnosti, toliko imamo sad i različitog ponašanja kad je u pitanju stres i prilagođavanje na krizu. Je li ovo stres? Pa ovo više nije stres. Ovo je sad već jedna adaptacija na krizu koja sad ima svoje razne neke pojavne oblike. Negde vidimo da su ljudi dosledno ostali u buntu, u otporu. Neki su dosledno ostali adaptirani i slušaju sve što im se kaže, koliko god to bilo istina ili ne. Dok imamo negde ovu sredinu uvek koja sluša, promišlja, prilagođava, menja, dakle da sebi oduška kad je to bezbedno, a zna kada treba da ima pojačan oprez. Ja bih sebe stavila u tu srednju. Zato što radim sa ljudima. Evo i nas dve danas smo u komunikaciji. Znači, jasno. Ono, apsolutno povlačenje. Moramo da se vratimo našem poslu. Država treba da funkcioniše, privreda treba da funkcioniše. Moramo da nađemo način da budemo dostupni jedni za druge samo na jedan bezbedan način. Dobro, ali ako pričamo onome psihološki, onaj moment koji svi imamo u glavi, jer svakom u nekom momentu kaže dobro, dosta. Ja stvarno želim onaj moj život od pre godinu i po dana, kakav god on bio. Šta vi kažete, ko se najbolje prilagodio? U smislu da ovo traje, u tom smislu da gospod... Pa da, da prosto je naučio da... Koji tip ličnosti? Pa ja vidim da je to možda ovaj najstariji deo ove naše populacije. Oni su neko koji je sve vreme onako sa racionalno oprezan i ne vidimo te ekstreme kao što ih vidimo u mlađoj populaciji. Znači, u mlađoj populaciji vidimo to da ili su u jednom trenutku bili povučeni, nije im bilo jasno do toga da onda sebi daju to apsolutno pravo da ne brinu ni o sebi ni o drugima. Dakle, tu ima tih oscilacija.
Deca su pošteđena, to znamo, nekako su izuzeti, tako da su oni kategorija i priča za sebe. I roditelji su tu čak ponekada malo i buntovni i ratoborni, spremni na konflikt, da bi se opravdalo to da zašto deca ne treba da nose maske. Znači, nose za sada, koliko vidimo, deca nose maske samo kada institucionalno moraju. Mm-hmm. U privatnom ambijentu retko ćete vidjeti. Dobro, jasno, pitanje je šta rade u školi i to ne znamo, šta rade iza zatvorenih vrata. Tako je, da. Najveći problem je u stvari to naše ponašanje u privatnom. Da, baš tako. Tu i vidimo da je zaražavanje najveće, a tu ne može niko da za nas reguliše kako se ponašamo i da nam predstavlja eksternu savest, kao što je slučaj sad sa ovim policijskim časom ako se dogodi. Tako da ima i ličnosti koje jednostavno ne mogu sami sebe da regulišu i znači im da neko to kaže i čak osete negde olakšanje pred, aha, dobro, znači ne može. Onda ne moram da pronalazim ono načine kako da kažem to hoćete ne. Mi ha, da. Dobro. Jednostavno ne mogu da se odupru pritisku socijalnom. Ko pati najviše? Da, to je sad dobro pitanje. Najviše pati ova populacija koja je bez partnera. Ja sad to gledam, sad kad me to pitate, odnosno me bacili u ovu psihoterapijsku ulogu i gledam kome je ova kriza i ovo odsustvo kontakta najviše palo. Pa to je taj negde uzrast od 25 do 35 godina koji se, naravno, logično u tim godinama raduju novim poznanstvima, novim ljudima, širenjem tog svog socijalnog kruga, što se ne dešava već godinu dana. Dobro, slušajte, sad ću da vam predložim da nešto pogledamo. U Holandiji se dogodila neverovatna stvar danas u znak protesta. Većina prodavnica je bila otvorena. Ja se nadam, evo, pogledajte tu sliku. To je ta slika. Prodavnice su, znači, bila otvorene bez obzira što je generalno sve zatvoreno, tamo je lockdown. I kako sad to objašnjavate? To sad nije onaj klasični bunt koji smo mogli da vidimo, jer u nekim drugim državama su bili protesti, sukobi sa policijom. To je bio vid njihovog protesta. Ovo sad danas otvoren, gledajte. Da. Raduju se kupci, oni se vratili u prodavnice, ali kod njih ovo dugo traje. Tako je. Jednostavno, ja gledam na zemlju u okruženju, Italija koja je najlošije prošla, ljudi su se prilagodili tome da se kreću vezano za ovo malo pre model koji sam spomenula, dakle kretanje, ne prestajemo da radimo, ne prestajemo da budemo angažovani, ali sa oprezom, oni nose maske i na otvorenom, to je kod nas nepojmljivo, da očekujete da neko nosi na otvorenom. A što je nepojmljivo? Vi čak i u tržnom centru imate situaciju da kada uđete, kad vas neko pogleda, što bi rekli, ono, policijski baci pogled na vas, stave, ali čim se okrenu iza ćoška i skidaju. Dakle, jednostavno nema te solidarnosti, nema tog te brige za sebe da bi se poslala dobra poruka drugome, brige za sebe zbog toga što, ne znam, razmišljamo šire. Nevidljivi, što bismo rekli s početka cijele ove priče, nevidljivi neprijatelj je ostao abstraktan. Nismo nešto mnogo naučili kako dobro, da brinemo. S jedne strane imamo brojke koje upozoravaju, imamo vakcinaciju i s druge strane imamo svako drugo, treće veče korona žurke, što po Beogradu, što po Srbiji. Da, i dalje slike Holandije, pa nas malo zbunjuju. Imamo korona žurke. Zašto postoje neki ljudi koji ne vole, neće, ne žele da se povinuju pravilima? Ako neko kaže nemojte, a vi to uporno radite. Pa što meni tu uvek gledam, ljudi jednostavno zloupotrebljavaju ideju o svojoj slobodi ili je pogrešno razumeju. Ne shvataju da sloboda zahteva i odgovornost i da nije dovoljno samo dati sebi pravo, tako da se ponašamo onako kako nam prijamo. Taj princip zadovoljstva je nešto što često pomuti razum, odnosno zaboravimo da budemo racionalni. Ali naravno da nisu odgovorni samo oni koji se prepuste tom slatkom zadovoljstvu i dolaze, već i organizatori. Tako. Znači, u cijeloj toj priči je možda veći, jer ako psihološki mogu da dam objašnjenje zašto neko prihvati poziv, ali još ukoliko iza toga stoji neki ozbiljan klub sa renomeom gde su navikli da dolaze, pa onda negde to predstavlja tu provokaciju da se zapravo prekrše pravila. Tako da mislim da mora da ova priča o tome da neko izvan nas to reguliše naše ponašanje, propisi u ovakvim situacijama zaista su nužni. Koliko god nam se dopadali ili ne, jednostavno bez toga teško. Teško je prepustiti individu i da se snađe. Dobro, možda bi sve to mogao da bude i strah od virusa koji se ispoljava na neki drugačiji način. Ajde da pogledamo kako je bilo što se žurki tiče, pa se vraćamo.
Lepo vreme izmamilo je ljude na šetališta i disciplina je popustila. Tako je proteklog vikenda na plotovu ispod Brankovog mosta organizovana punk žurka sa više od 100 osoba. Što se tiče samog okupljanja na javnom prostoru, mi smo kontrolisali samu priredbu. Zatečeno je 13 lica koje je emitovalo muzički sadržaj i kršilo određene mere, što je u skladu sa našim zakonskim ovlašćenjem i sankcionisano. U pitanju je emitovanje muzičkog sadržaja bez odobrenja i zauzeće javne površine. Jesu problem određene okupljanja na nekim priredbama, na nekim organizacijama koje se dešavaju na određenim lokacijama za koje mi nemamo informaciju da su objekti koji imaju dozvole za legalan rad. Za građane važi preporuka da na otvorenom nose maske, ali nema mnogo onih koji ih nose, samo 10-20%. Na otvorenom, osim na mestima gde ne može da se drži distanca, samo se preporučuje nošenje zaštitne maske. To bi posebno važilo za pešačke zone i to moram da naglasim u Beogradu. Nema tu ništa da se doda, osim činjenice da je kod nas to ostalo na nivou preporuke, nije obavezno. To je i po tome se razlikujemo od gotovo svih evropskih gradova. Nekima je teško da prihvate odgovornost, pa je nenošenje maski neka vrsta bunta i odbrane od stvarnosti. Neki ljudi su prosto poslušni i ono što im se kaže, oni to prate. Neki ljudi slede zdrav razum pa kažu, aha, zaista sad ne bi bilo dobro sad to da radim jer zaista mogu da se razbolim. I oni deluju zdravog razuma. Oni prvi deluju iz straha, biću poslušan da ne bi dobio kaznu. A imati ovu treću grupu koja jednostavno su u rezonu, e baš neću. Znači postoji ta neki bunt, ako mi se to određuje sa visine, e ja onda to baš neću. I onda ne uviđaju da time dovode u rizik i sebe i druge oko sebe. Mi se nekako najbolje osjećamo u grupi sa drugim ljudima i zato se ljudi okupljaju. Jedan od razloga može biti, to je ta neka infantilna želja da se družimo i infantilna ideja da se nama ništa neće desiti. Okupljaju se ne bez razloga baš mladi ljudi, jer oni vrlo često imaju iracionalno uverenje da se njima ništa loše ne može desiti, jer eto nisu čuli da je neko baš mlad strada od korone. Beograd je sa 1214 zaraženih u prethodnih 24 sata. Jedna od najvećih žarišta u zemlji, a samo uz ličnu odgovornost i poštovanje epidemijskih mera možemo izaći iz ove situacije. Čujemo struku, što bi rekli. Čuli smo i na početku iz moja, moram da govorim o svojoj struci, zato što smo ovde čuli i jednu i drugu, i medicinu i psihoterapiju. I kolege iz medicine, psihijatri su bili dosta otvoreni i direktni. Ja to, kao što vidite, malo kao psiholog, ipak humanistički gledam da razumem neke stvari, jako su negativne, ali ajde da vidimo zbog čega se to dešava, kako da razumemo, pa da podržimo i pomognemo, ispravimo. Ali psihijatrija, recimo, u startu rekla, ovo je psihopatija. Neko ko na taj način je u stanju da dovodi druge oko sebe, svoje okruženje u rizik zbog svojih nekih pogrešnih procena realnosti, to je psihopatija. Tako da ovde vidimo isto koleginica koja komentariše ove potrebe kao infantilne. To jeste krupna reč u ovom trenutku. Znači, razumem psihijatriju koja se osvrnula na početku pandemije kad je sve bilo vrlo neizvesno i nepoznato, ali sada već vidimo zaista ovo što ste vi rekli, dosta je toga iza nas. Socijalni motiv nije infantilan kao takav. Znači, na osnovu socijalnog motiva mi se socijalizujemo, mi učimo o tim drugima, poznajemo druge, kakvi smo mi za druge, kakvi treba da odmeravamo se, modeluju nas, naše okruženje nas modeluje, tako da prirodno je što želimo da se vratimo tom drugom, ali potrebno je da se steknu neki uslovi, znači samo začekati. Ali Kristina, ostaje ono pitanje na koje nismo dali odgovor s početka emisije. Cela planeta je u strahu, čini se, od virusa i panike od totalnog zatvaranja. Šta se dešava u ljudskoj duši ovih godinu dana? Dešava se bura. Dešavaju se takve transformacije. Šta je spas? Nadamo se da, znate, ono novo normalno, sve vreme moja struka viče, ne, ovo ne može da bude i ne treba da bude nikakvo novo normalno. Hoćemo da se... Pogotovo je problem što smo mi već bili na distanci i pre pandemije. Zbog novih medija jednostavno se gubio taj ljudski kontakt i ja zaista želim da verujem da se ne vraćamo novom normalnom, nego da ćemo se vratiti tom kontaktu koji je nezamenljiv samo na jedan način koji će biti sasvim prihvatljiv za sve.
Dobro, nadamo se da će se to dogoditi brzo. Da, nadamo se. Hvala što ste bili s nama. Hvala na pozivu. Evo i presaka za Beograd. Kao i uvek najviše obolelih u glavnom gradu, više nego juče, ali manji skok nego u nekim drugim gradovima u Srbiji. Danas 1214 novozaraženih, što je ipak više od 150 ljudi u odnosu na jučerašnji dan. Evo kako izgleda grafikon za poslednjih 10 dana. U Nišu danas skok broja obolelih. Tamo je naša Jelena Marinović. Jelena, šta je najveći problem u Nišu? Kakva je situacija u školama? Problem u Nišu je, pa to što rekla bih pre svega da je situacija u Nišu ozbiljna, da se evo i danas nastavlja taj trend povećanja broja novozaraženih i broja hospitalizovanih. Evo današnji podatak za prethodno 24 sata u Nišu registrovano 229 novoobolelih. Povećava se i broj pacijenata u COVID ambulantama, broj pregleda i broj prvih pregleda. Kažu u Domu zdravlja da je broj pregleda sada ovih dana dvostruko veći nego pre otprilike mesec dana. Za sada rade dve COVID ambulante, Čair i Duvanište. U Domu zdravlja kažu da su spremni da otvore i treću ukoliko za to bude potrebe. Ono što su za sada uradili, to je povećan broj lekara u ove dve COVID ambulante, tako da nema velikih gužmi, nema previše čekanja. Na pregled se čeka do 15 minuta. Ono što takođe zabrinjava je situacija u kliničkom centru koji se ubrzano puni. Evo današnja informacija, danas je u kliničkom centru hospitalizovano 200 COVID pacijenata, u kliničkom centru kažu da je to za 50% više nego pre samo nedelju dana. Među njima sedmoro je u jako teškom stanju na respiratorima, a u prethodno 24 sata dva pacijenta su preminula. Na infektivnoj klinici više nema mesta. Vakcinacija, ono što treba takođe da kažemo, teče dobro, odvija se bez zastoja, odvija se bez ikakvih problema. Do sada je vakcinisano više od 46.000 Nišlija, a oko 27.500 njih primilo je i drugu dozu vakcine. A situacija, moram da kažem, ozbiljna i u susednom Aleksincu, gde je juče, za 24 sata, dakle juče, registrovano 70 novoobolelih, mogu slobodno da kažem, gotovo rekordnih 70 novoobolelih, kada se zna da je u tom mestu uopšte od početka epidemije najviše za jedan dan registrovan 71 novozaraženi. Među njima ima obolelih i učenika Aleksinačke gimnazije, tako da je doneta odluka da ova škola pređe na online nastavu. Slađana. Hvala ti na uključenju. I vraćamo se sada ponovo u Beograd. Koliko ima dotrajalih bandera i kakva opasnost od njih preti? To se pitamo posle incidenta na Banovom brdu kada je stub električne rasvete preprečio Radničku ulicu. Naša Sanja je na terenu. Sanja, tako nešto se nije dogodilo prvi put. Sećamo se da se slična stvar dogodila pre nekoliko godina u ulici Kneza Miloša. Šta kažu nadležni? Tako je, pre nekoliko godina u ulici Kneza Miloša desila se slična stvar. Ovde na Banovom brdu, na Adi, metalni stub električne rasvete pao je prilikom udarca motornog vozila direktno na Radničku ulicu, tako da je bilo nebezbedno i za saobraćaj, ali i za prolaznike. Kao što možete videti sada iza mene, taj stub rasvete sklonjen, ovde je rupa koja je obezbeđena, a inače kažu da taj stub pripada elektrodistribuciji Beograd. Trenutno je u njenom vlasništvu, pošto je u toku predaja svih stubova javnog osvetljenja gradu Beogradu u skladu sa komunalnom delatnošću. Inače, raspitivali smo se u komunalnim službama do sada, od početka, u toku prošle godine, zapravo zamenjeno je oko 230 starih i dotrajalih bandera i električnih stubova i isto tako planira se da do kraja godine taj isti broj bude zamenjen na teritoriji grada Beograda u 17 beogradskih opština. Svakako treba biti obazriv i kada se šeta, ako vidite neke dotrajale bandere, pređite na drugu stranu,
Uglavnom kažu nadležni da se brinu o ovim banderama i da će one svakako do kraja godine biti zamenjene. Slađo. Hvala ti, Sanja, na uključenju. A od Kalemegdana za nekoliko godina mogli biste parkom da se prošetete sve do Pančevačkog mosta. Na toj ideji radilo je 55 mladih arhitekata iz 25 timova. Slične parkove imaju Moskva i Njujork. U Beogradu je u toku izrada tehničke dokumentacije. Ovako bi trebalo da izgleda linijski park između Beton hale i Pančevačkog mosta. Biće dugačak više od 4,5 km, a podsjećaće na onaj njujorški High Line. Pešaci i biciklisti moći će da priđu reci. Jedino da ne bude betonirano, nego što više zelenilo. Eto, to je jedini zahtev. I fino kulturno što i pripada ovoj lokaciji. Treba deca da imaju prostora malo, da izađu vikendom ili kad imaju slobodno vreme da popune to i roditelji sa njima zajedno, tako da podržavam svakako. Umesto šina da bude ovaj park, nije to loše, to je dobra ideja. Predviđen je prostor za sportske i kulturne sadržaje, a u toj zoni bit će i muzička akademija i biološki fakultet. Ono što se sada dešava jeste završetak izrade planske dokumentacije, preciznije završen je nacrt plana detaljne regulacije. Uskoro će se on naći pred Komisijom za planove koja će oglasiti javni uvid i građani Beograda će imati jedan mesec, prosto 30 dana, da sagledaju šta je ono što smo mi isplanirali na čitavom prostoru, počeo od Beton hale pa sve do Pančevačkog mosta. Prvo treba da se reše imovinsko-pravni odnosi, a krajem godine bi trebalo da počnu radovi. Planirano je da park ima 10 celina. Ono što jeste možda najzahtevnije jeste ova prva celina najbliža Beton hali, to je Kalemegdanu, obzirom da je tu ideja da vratimo stari bedem koji je porušen zbog izgradnje željezničke pruge, pa će to biti možda najosjetljivije da vratimo Beogradsku tvrđavu nakon kako je nekada izgledala u tom delu i kasnije imamo one zone dalje ka 25. maju gde opet imamo problem sa podzemnim vodama, pa kasnije u zoni Luke Beograd, odnosno u zoni Marine Dorćol gde imamo neke nelegalne objekte, tako da svaka ima svoju problematiku. Park bi trebalo da bude gotov za oko 3 godine. Planirano je da ovom trasom idu samo pešaci i biciklisti i tako od Beton hale i Brankovog mosta do Pančevačkog mosta. U petak proba tramvajskih linija u ulici Cara Dušana do Kalemegdana, kažu GSP u Beogradu, prema poslednjem merenju 12 stepeni, slede Beogradske vesti. Od sutra do 17. marta, zbog izgradnje sekundarne kanalizacione mreže i revizijenog vodovodnog šahta u ulici Dragoslava Srejovića i bulevaru Despota Stefana, doći će do izmene u gradskom prevozu. Izmenjenim trasama saobraćat će vozila na linijama 27E, 33 i 48. U januaru ove godine Beograd je posetilo 71% turista manje nego u istom mesecu 2020. a stranih turista bilo je 78% manje. Prema podacima sektora statistike gradske uprave, broj noćenja bio je manji za 59%, odnosno za 65% što se tiče stranaca. Najveći broj noćenja u decembru prošle godine ostvarili su gosti iz Kine, Turske i Rusije. Komšinica koja sve zna ili Radio Mileva, to je nova serija na RTS-u koja počinje 9. marta. Olga Odanović u glavnoj ulozi, ona je danas gošća Hronike. Pa sad je već večer, dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu. Olga, jedva čekamo Radio Milevu i mislim, svako od nas zna po neku Radio Milevu i mislim da ne postoji zgrada, da ne postoji kraj, da ne postoji. Po čemu se ova Radio Mileva razlikuje? Sigurno. Prvo moram da kažem da zahvaljujući Radio Mileva je nastala po ideji Neleta Garića iz Nire produkcije i njegovog kreativnog tima. Naravno, to je prepoznao RTS i omogućili su nam da napravimo ovako jednu divnu, fantastičnu, igranu, humorističku seriju. I moram odmah na početku da kažem da su scenarijo za ovu seriju pisale dve božanstvene žene, Zorica Cvjetić i Marijana
i Marijana, sad da ne zabrljam prezime, dobro, i Željko Hubač. I moram još jednu stvar da naglasim, da je u pitanju komedija situacije, a možemo da kažemo i komedija karaktera. Centralni prostor gde se događa naša serija je zgrada broj 12 u kome su stanari, odnosno porodice, i gde je Mileva Majstorović takođe sa svojom porodicom, koju čine unuka i njena ćerka Natalije i unuka Sonja. Naravno, Mileva je odrasla u potpuno jednom drugom periodu, naučena, odrastala na nekim drugim vrednostima, ali se vrlo brzo prilagođava ovim današnjim situacijama, vrlo brzo reaguje, vrlo brzo se adaptira, u tome pomaže njena unuka Sonja, a ćerka koju igra Marija Vicković, moja Natalija, je sušta suprotnost, odnosno moj jedan onako antipod baš. Dobro, ali sad ispada da je Radio Mileva, mislim se, ako je Radio Mileva Olga, onda mi znamo kako će ta Radio Mileva otprilike bude u seriji, ali ispada da je ona divna, bezgrešna, sjajna. Ona je, ako sam ja dobro shvatila, general u toj celoj priči. Jeste, mislim, da vam kažem nešto, Mileva u toj zgradi jeste, bez Mileve ne bi mogli ti stanari, niti bi niko. Ja mogla, niko ne bi mogao bez mene, niti bi oni mogli bez Mileve. Kako to dobro zvuči. Znači, niko ne bi mogao bez mene. Niko ne bi mogao bez Mileve, verujte. Zato što Mileva, ali nemojte sad ovo pogrešno da shvatite što ću da kažem. Znate, oni su već, neki su komentarisali, Mileva zabada nos u svaki stan. A jel radi to? To jeste. I to se vidi i u seriji. Međutim, ona to radi iz jedne dobre namere. Ona stvarno želi da svima pomogne. Ona nije, e sada, pošto su ovde u pitanju kako koji stan otvorite u ovoj seriji, vidjet ćete kad budemo, evo, Bože zdravlje, počeli da emitujemo seriju, odnosno RTS kad bude počeo da emituje 9. marta, otvaraju se, to je galerija fantastičnih likova, koji su toliko jarki, toliko su, onako, njihove karakterne osobine, vi vidite u čemu ti ljudi žive, koji su njihovi problemi, koje su njihovi interesi, čime su opsednuti. Kao i u životu. Kao i u životu. A da vam ne pričam, Dara Đokić igra moju najbolju prijateljicu, inače paleta fantastična, fantastičnih glumaca u seriji. Igra, sad da nekoga ne preskočim, Branimir Brstina, Dara Đokić, Nikola Kojo, Marija Vicković, Kris Gavrić, moja unuka, to je njoj prva uloga, inače je student na glumi. A kojom je ćerka u seriji? Ćerkom igra Marija Vicković. A Marija, dobro. Nataliju igra Anastasija Mandić, Svetozar Cvetković, Nikola Koja, rekla sam, Boda Ninković, Bane Zaremski, stvarno onako Nemanja Oliverić, ima dosta mladih kolega, Filip, Aleksandar, fantastični, Anđela Jovanović, Anđelka Prpić, zaista galerija onako divnih glumaca. I znate šta je najlepše u svemu tome? Kad dođete na snimanje, kad se svi radujemo, što naravno nama je jako bilo naporno i dosta je tu sati provedeno. Sutra nam je 97. dan snimeći. Sutra završavamo seriju. A ste uživali. Eto, ali smo zaista uživali. Divno je kad meni danas jedna koleginica koja je danas završila snimanje, Branka Šelić, eto, pomenuću je, toliko smo se smejali i zabavljali i toliko su nam, moram da kažem da je to serija koja ja je zovem onako kao kad gledate vodvilj u pozorištu, užasno je brza, užasno se brzo menjaju situacije i oni su u stvari neki, to su neke onako ljudske sudbine koje nemaju neke velike probleme životne, oni imaju ono svakodnevno, na nivou svakodnevnih tih nekih rešavanja njihovih tih problema koji se njima čine da su najveći na svetu. A svakome svoj problem najveći. Tako je. Ali, naravno, zato što su karakteri takvi kakvi jesu, oni dolaze u sukob, upadaju u te raznorazne situacije koje su divno napisale naše spisateljice i Željko Hubač. I, naravno, te situacije dovode i one najbanalnije stvari dovode do vrhunca ludila. I to je, ja mislim, kvalitet ove serije, što je stvarno igrano humoristička serija, vodviljska je serija. Kao kad gledate vodvilj u pozorištu. Jedva čekamo, još samo molim u zadnjoj rečenici, jedva čekamo sledeću nedelju, gledat ćemo Radio Milevu. Eto, 9. marta u 20. Jasno, i onda ćemo posle toga da se vidimo dok se bude emitovala da komentarišemo. Ako sve bude u redu, vidjet ćemo vas i u pozorištu iduće nedelje. Pa, mi bi svi voleli, uželeli smo se zaista i pozorišta i snimanje smo nekako priveli kraju. Evo, uz Božiju pomoć, stvarno je proteklo sve fantastično, 97 dana snimanja, sve je bilo kako treba. U pozorištu, evo, 8. marta igramo u Pančevu, Priča se po gradu, 9.
dok smo u Beogradu u Akademiji 28, isto priča se po gradu i 12. je idealna polovina. 13. je bela kafa u Narodnom. Nadamo se svi da do ovog zaključavanja neće doći. Eto, prosto, znate šta, godinu dana za nas koji radimo u pozorištu i koji se bavimo tom vrstom umetnošću je stvarno, glumac mora da bude u treningu, on mora da ima kondiciju. Ja sam sad primetila kad igramo belu kafu, pošto čas je otkazano, čas nije, pa se neko razboli i tako dalje, primećujemo svi da nemamo kondiciju. Jednostavno, godinu dana je veliki period. Jeste. Eto, a Radio Mileva će vas, ja mislim, zabaviti. I sa zaključavanjem i bez zaključavanja mislim da ćete uživati u seriji. Hoćemo. I da ćete se malo i nasmejati na sve ovo, kao što mi inače kao narod ovaj radimo. Hvala vam puno što ste bili sa nama. Poštovani gledalci, mi smo došli do kraja današnje emisije Beogradske hronike. Kažu, velike gužve su u gradu, na beogradskim ulicama u saobraćaju, kažu pogotovo tamo prema Žarkovu. Dakle, budite oprezni u saobraćaju. Ostanite uz RTS i ja vam želim prijatno večer. Doviđenja.